oni traže kangin dres, evo ovdje. Šta mislite, ko će da ga dobije? Kome će Kanga dati dres, ka? Ja, nadam se tebi. A zašto je bolje tebi da da dres nego njima, ha? Ja sam veći zvezdaš. Da. Šta kažete vi, zašto treba Kanga da vama da dres, ne, a ne njima? Ovdje nam igrači... Najbolji. Dobro, odakle je Kanga, da čujem? Dobro. Ti Mitrovićev dres hoćeš, zašto? Zato što je on najbolji. Najbolji? A gdje je on igrao pre Zvezde, znaš? Ne znaš? Pa ovdje, u Radničkom. Nišu. Da. Ko se to krije tu? Ja. Ali piše samo može dres, kome ti... Da, tražio sam Kangi, ali on nije došao. Aha. Pa sam sad samo ovako stavio, ako neko hoće ti da. Ako neko hoće ti da. Dobro. Eroković. Zašto Eroković? Pa, on se najviše bori u Zvezdi. Najviše se bori. Prenećemo mu tu pohvalu. A da vidim čiji ti dres imaš, ili piše nešto na leđima? Ne. Šta kažeš? Nije bio u autobusu. Pa evo ti Kanga na terenu. Ti kažeš nije došao. Znači on nije došao autobusom. Nije došao autobusom, nego... Pa nije bio u autobusu. A možda izašao kasnije ili ranije? Aha, sad ti raširio majs. Thank you.
To su nam i bebe. Ćao. Kako se zovete? Ha? Vuki Teodora. Vuki Teodora. Sve zašli. Da. Ajde, dođe na plaša po trešu. Ćao. Ajde, sve. Imamo i rođendansku čestitku za našeg kapitena. Igrači više na terenu do kraja utakmice, s obzirom da je fudbaler Radničkog dobio drugi žuti karton, ujedno i crveni. Da vidimo. Ipak nema gola ni sad, ali bit će to prednost za naš tim. Može, rekla sam mu, ja može. Hvala ti. Idemo bre!
da ti čestitamo rođendan, da poželimo puno uspeha. Nova titula i novi kup, dupla kruna. Bože, zdravlja. To si poželjala. Ne, želim samo zdravlje svim našim, celom našem narodu želim zdravlje. Ste živi i zdravi. Navijačima hvala na rođendanskoj, da, čestitku, na pevanju i svemu. Hvala vam, divni ljudi. Hvala svima na čestitkama, ljubim vas i volim, Milan Borjan. Ćao, čao. 250, idemo dalje. Idemo dalje, gazimo dalje. Ćao. Završena je utakmica u Nišu, videli ste sve, ne moram ništa da vam pričam, nervoza je bila prisutna, međutim, neko to sve gleda i negde kada zaslužiš da pobediš, onda i pobediš. Ja sam sigurna u to. Videli ste naravno i našeg kapitena kome je danas bio rođendan. Drago nam je što je proslavio uz pobedu, a mi nastavljamo naravno dalje. Očekuju nas novi izazovi već u četvrtak protiv Trabzona. Zbog toga moramo da se uputimo ka Beogradu i da se polako pripremamo za novu utakmicu, toliko iz Niša i veliki pozdrav. Ćao drugari!